Dobar dan. Dobar dan. Posle duže vremena, gospodine Gregoviću, vi ste napravili nešto novo. Radi se o nekoj novoj ideji. O čemu se radi to? Ja sam zamislio neki novi toalet, što je robot i ima dvije ruke, što otvoraju guza, 10 sekunda, topla voda, jaka, ide mešani, džekaka je. Opa! I onda vazduh topli, ide šuši guza, i onda ima pip, i onda to znači da završio si. To je znači da je guza čista sad? Nevjerovatno. A je li to mnogo teško da se napravi, ili to... Puno. Skupi robot, jel? 200.000. 200.000 eura košta? Da. Samo da čisti guzu? Da. To je nevjerovatno. To, kad će to da bude napaljeno, jel to uskoro... U 2000 što? Ne, ranije. Pa evo, da. Meni sad guza bi trebalo da mi pomogne neko da očisti. Ne, što to je puno teško da se napravi. Hvala, gospodine Jovićevu. Hvala.